A ovih dana, pre 45 godina, tačnije marta 1972. godine, tadašnju Jugoslaviju, pre svega njen glavni grad, ali i Kosovo i Metohiju, pogodila je epidemija velikih boginja, bolesti za koju se već tada smatralo da je u potpunosti iskorenjena. Smatra se da je virus u Jugoslaviju doneo izvesni Ibrahim Hoti iz okoline Đakovice, koji je prethodno bio na hadžiluku u Saudijskoj Arabiji i u Iraku. Hoti se nije razboleo, međutim zarazio je Latifa Mumđića iz Tutina, koji je 9. marta bez jasne dijagnoze preko Novog Pazara i Čačka stigao u klinički centar u Beogradu, gde je sledećeg dana i preminuo. 15. marta identifikovan je virus velikih boginja, a već sledećeg dana je započela vakcinacija stanovništva na Kosovu, gde je već bilo prijavljeno nekoliko slučajeva. I iako su vlasti oklevale nekoliko dana da obaveste javnost o epidemiji, ubrzo je sprovedena masovna vakcinacija, najpre u Beogradu, a onda i u celoj bivšoj Jugoslaviji. Obolelo je ukupno 184 osobe, od toga je 40 umrlo. I iako je epidemija ukinuta već u aprilu, poslednji slučajevi variole zabeleženi su u maju 1972. godine. Mnogi među nama gledali su čuveni film Gorana Markovića, Variola Vera, koji prilično verno oslikava događaje iz marta i aprila 72. A naš Slobodan Cagić živi sve dok epidemije velikih boginja. I Slobodane, kaži mi, kako je to izgledalo iz tvoje perspektive? Majo, ja sam za epidemiju velikih boginja saznao tako što su nas jednog jutra izveli u školi sa drugog časa, postrojili nas lepo po dvoje i odveli u školsku ambulantu da nas vakcinišu. Nisu nam rekli zapravo ništa tom prilikom, te kasnije kada sam iz škole otišao kući od roditelja sam čuo da su se kod nas pojavile velike boginje o kojima tada, razume se, kao dete nisam znao ništa. Dakle, to je otprilike moje iskustvo. Bio sam vakcinisan čak 5 puta, pošto mi se prva vakcina nije primila, pa je to moralo da bude ponovljeno nekoliko puta i iz 5. pokušaja sve je bilo u redu. No dobro, ja sam ovde samo jedna vakcinisana osoba, a došao sam na Beogradsko brdo Torlak, gde se nalazi Institut za virusologiju i vakcine. Ovo je mesto sa kojeg je zapravo počela prava borba protiv variole vere, a ovde sa mnom je čovek iz prvih rovova te frontovske borbe, da je tako nazovem, primarius dr. Radmilo Petrović, epidemiolog, sada u penziji. Ceo radni vek ste proveli ovde na Torlaku. Kako je bilo tih dana raditi vaš posao? Ovo je iza mene zgrada virusologije, gde je se nalazila epidemiološka i laboratorijska služba koja je mogla da identifikuje virus variole. Tačno pre 45 godina, pre podne, naši stručnjaci su došli sa Kosova, odnosno Metohije, iz Đakovice i Prizrena, doneli materijal od bolesnika za diagnostiku, laboratorijsku diagnostiku virusa variole. Prvo je rađeno na elektronskom mikroskopu, koji se u ovoj zgradi nalazio dole prizemno, gde je sve bilo spremno i gde su ugledali viruse velikih boginja, karakteristične po svojoj morfologiji. To su veliki virusi, krupni. I tako je postavljena u početku brza diagnoza, a kasnije potvrđena i drugim metodama da se radi o virusu velikih boginja. Taj virus kod nas nije bio od 1930. godine, pa se sada iznenada pojavio na samom jugu zemlje, u okolini Đakovice. Dobro, ako mogu da vas pitam, šta se zatim desilo? Vrlo brzo je počela ta vakcinacija, ja se sećam toga, ali je država, kako smo rekli, zaista oklevala da obavesti javnost o pojavi velike boginje. Zbog čega je to bilo tako? Pa, da vam kažem, epidemija je počela negde u prvoj polovini februara meseca, ali mi za nju nismo znali, niko još nije sumnjao na velike boginje. I trajala je do polovine maja. Međutim, zvanično, ona je počela sa našim saznanjem od 15. 16. marta i trajala je zvanično po našim propisima
kad je odjavljena ta epidemija, to je bio 30. april. A niste mi rekli, zašto je država ćutala? Zašto je država ćutala? Pa takva su bila vremena. Tako su ljudi radili. Mislili su verovatno da neće biti veliki broj obolelih, pa su i prvu bolnicu za lečenje beogradskih slučajeva stavili na Avalu, u Čarapićevi Brest, to je planinarski dom, ali kad su videli da se broj bolesnika naglo povećava u martu, onda su odlučili da to bude u Hiljadu ruža, motelu Hiljadu ruža. Tako da je u toj epidemiji obolelo, po zvaničnim podacima, 175, da je umrlo 35, da je smrtnost iznosila oko 20%, što je prilično malo u odnosu na druge epidemije koje se ranije događale, a nezvanično je, to je zvanično, a nezvanično, ja imam podatke da je bilo i nekoliko slučajeva u Novom Pazaru u toku maja meseca, iako je bila zvanično odjavljena epidemija, i da je jedan moj kolega koji je sam radio isto imao to, ali to je bilo ovako nepoznato široj javnosti i nije ušlo u stručnu literaturu. U svakom slučaju, pre 45 godina preživali smo epidemiju velikih boginja, srećom sa ne ogromnim brojem žrtava. Hvala vam mnogo na vremenu koje ste izdvojili za učešće u emisiji 150 minuta. Meni ostaje još da na samom kraju kažem onu poruku koju smo videli na kraju filma Variola Vera. Poslužit ću se rečima Albera Kamija da bacil kuge, u njegovom slučaju je to kuga, nikada ne spava, da može decenijama da spava u rublju i nameštaju i da će doći dan kada će pustiti svoje pacove da se pojave u nekom srećnom gradu i donesu nevolju. Bojim se da je to moguće i sa ovakvim zaraznim bolestima kao što je pre 45 godina u Beogradu, Srbiji i Jugoslaviji bila Variola Vera. Majo. Jo, Slobodane, ja se stvarno nadam da nisi u pravu. Hvala mnogo na ovom izveštaju. Bio je to naš Slobodan Cagić.